tradiciji velike biografije, nedeljnik beogradski to isto. Bilo je tu i drugi, i Crnjanski, i Andrić, i Kiš, i Dobis Ćosić, i Mustafa Golubić, tako dalje, ne spale, ja sam pisao njihovu tekstu, a ovo je u stvari, to je bio temelj za ovu knjigu, ovo je u stvari jedno prošireno, luksuzno izdanje, jedna, ajde kažem, vrlo popularna biografija Nikole Tesle sa dosta detalja koji nisu baš toliko poznati, jer većina knjiga i monografija se koncentriše na njegovu naučnu karijeru, a ja se koncentrisao, u stvari, predstavio sam celokupan njegov život, znači, i kad je bio dete, i osam bili otac i majka, i kako je kopao kanale u Njujorku kad je došao, i njegov sukob s Edisonom, i tako dalje, njegov život u tom visokom njujorškom društvu, njegov odnos prema matici, na celo jedno pogled o tome kako izgledao taj jedan dan kada je Nikola Tesla bio u Srbiji. On je samo jedan dan bio, nažalost, u Srbiji za ceo život. Njegov susret sa kraljem Aleksandrom Obrenovićem i tako dalje. Onda to da ga nisu primili u Srpsku akademiju nauke i umetnosti i tako dalje. Znači, za svakog, bukvalno kao politički zabavnik, od 7 do 107. Ja sam malo tu parafrazirao Branka Mikovića, koji je govoreći o Einsteinu rekao da sva nauka, sve naučne formule mogu da se prepevaju iz stihova. I odatle je naslov pesnik nauke. I jeste, on je bio, Prometej je prema legendi starogrečkoj bio čovek koji je doneo vatru, svetlost čovečanstvu. A Vlada Pištola, moj dobar drug, koji mi je bio stručni konsultant za tu knjigu, koji je napisao sjajan roman o Tesli, za koje je dobio Nobelovu nagradu, je rekao da je Tesla bio gromovnik, da je donosio svetlo među ljude i da to samo Bogovi rade. Tako da je u stvari ta neka veza zbog toga tako stoji.